Mi smo sa tog strateškog aspekta razgovarali o svim projektima koji mogu u budućnosti da budu finansirani iz evropskih sredstava, iz sredstava Evropske unije, dakle i predpristupnih fondova, takozvanih IPA fondova, iz onoga što je takozvani investicioni okvir za Zapadni Balkan, gde smo mi zaista brojne projekte podneli, radili intenzivno sa svim ministarstvima, naravno posebno sa resornim ministarstvom za saobraćaj i infrastrukturu, ali i Ministarstvo za evropske integracije i ja kao nacionalni IPA koordinator već godinama unazad zaista kandidujemo projekte koji vode ka rastu i koji vode ka boljem povezivanju. U tom smislu želim da napomenem, i rekla sam i gospodinu Zakonšeku, da smo mi zaista od 2014. do 2020. imali značajna sredstva, dakle bespovratna sredstva i grantove za projekte koje smo kandidovali u okviru IPA sredstava, koji se tiču pre svega transporta i povezivanja, transportnog pre svega povezivanja, i mogu da vam kažem da su to zaista značajna sredstva koja su bila usmeravana na ove projekte uz punu podršku Evropske unije i veliko učešće grantova. To nas je naravno podstaklo i pokazalo da su ovi projekti koji zaista donose vidljivu razliku, dakle vidljivu razliku u kvalitetu i uopšte napretku u usvajanju, dakle ne samo onoga što su standardi Evropske unije, već te dnevne cirkulacije ljudi i roba, i mi smo u tom smislu kandidovali značajne projekte i za IPA perspektivu 2021-2022, nekih 5 velikih projekata. Naravno, još uvek to nije usaglašeno i dogovoreno sa Evropskom komisijom, ali bitno je da smo mi naš deo posla uradili i da smo za veliki ekonomsko-investicioni plan za Zapadni Balkan, koji je ovde predstavio komesar Varhej pre nekih mesec dana, kojim se zaista značajna sredstva usmeravaju ka Zapadnom Balkanu, sa posebnim akcentom i osvrtom na projekte kojima se povezuje region, a samim tim i region sa Evropskom unijom. Mi smo takođe kandidovali projekte u vrednosti, što se tiče transporta, preko €1.000.000 i time pokazali koliko je za nas, dakle, transportno povezivanje, zapravo povezivanje ljudi i ekonomija, zaista prioritet. Naravno, o tome će se još govoriti, nismo mi došli do finalne liste projekata, s obzirom da evo i postoji problem sa usvajanjem evropskog budžeta i čekamo svi i nadamo se da će se naći neko zadovoljavajuće rešenje i da se evropski budžet usvoji i da se taj instrument sledeće generacije, na koji se naslanja i ovaj ekonomsko-investicioni plan za Zapadni Balkan, da će se naći i da ćemo zaista moći u budućim godinama da strateški, strukturno i usmereno ka rastu sprovodimo projekte koji će doneti boljitak svakom građaninu na bilo kom mestu u Srbiji gde živi.